Moj trener Miljan Miljanić, moj učitelj i prijatelj, bio je čovjek fudbala i građanin sveta koji je znao svih dugih godina svog trajanja da igra njegovog i mog života ne može da reši probleme ove planete, ni ekonomske, ni političke. Miljan Miljanić, sportski vođa i duhovni fudbalski učitelj, cele moje generacije u odanosti fudbala nikad nije tražio, sugerisao je i nama da je ne tražimo i slušali smo je bez ostatka. Mi smo ga hrabro pratili. Danas kada odlazim iz ovoga sveta, siguran sam više nego ikada da je bio gvozdeni strateg i zaneseni maštar. Uvijek zagledano budućnost i vreme koje pred nama. Zbog životnih okolnosti, politike i politikanstva, svih naših ljudskih slabosti, bio je i filozof i pragmatik, jer se samo tako moglo opstajati i činiti velika dela. Mirio je sve suprotnosti koje nosi i fudbal i život, u rasponu od vizionara do praktičara, i nikada se nije umorio od davanja fudbala. Nama je stalno govorio da će fudbal i ljubav promeniti ovaj svet. Mi se znaši, 1000 puta smo se uverili da je retko ko kao Miljan poštovao sebe i uvažavao druge, bez obzira koliko je ponekad od takvog svog stava morao plaćati skupu cenu. Bio je uspravan kad je god trebalo. Odolevao je svim ruskim slabostima koje haraju Balkanom i nikada pred nedaćama nije poklekao. Čak ni onda kada je tugovao u tužnom vremenu tuđom zaslugom. Šta je za mog i vašeg Miljana bila crna zvezda? Zvezda je bila sve. Kuća, porodica, prijateljstvo, i to prijateljstvo nastaje iz iskonskog pripadanja najlepšoj igre ove planete. Zvezda je i sreća i tuga. Zvezda je radost pobede i potišenost posle poraza. Zvezda je život, ostalo su sitnice i jedina ljubav našeg sportskog života. Govorio je, a mi zašto smo ga pratili i podržavali, da je zvezda jedna jedina. Uverili smo se da jeste jedna i da jeste jedina. I onda u Atini, kada je od tuge srce pucalo. Miljan Miljanić, najbolji trener kog sam sve u životu, najbolji sportski pedagog, kome niko nije bio ravan. Najbolji stručnjak, čija će se analiza izučavati na najvišim sportskim univerzitetima, bio je u doslovnom smislu sluga svoje čelične volje i kao takav ostaje zauvek. Dragi naš Čiča, mi zvezdaši nikad te nećemo zaboraviti, to nam ostaje i kao zavet i kao obaveza. Tvoj kraj nema kraja.